Hotel je kocka, crtamo kocku, ali ćemo, pošto imamo samo 3 platna, ima nas dosta. Ja bih teo da ne gledam to, pa ću ja da... Oceniš koji je bio najbolji. Dobro. Ajde mi zavisno. Ja sam nekada brinu kako ću... Da izvinim, molim te. Onako će vjerojatno na kraju neki zadatak da me puste. Mogu ja ovdje? Dole, ajde. Ajde. Kocka je tema. Znaš ti to, ovo sad miri, vidiš kako. Kako ko hoće kocku? Baš se shvata. Bravo, bila je to sljedeći. Zapad samo koja boja? Čekaj. Crvena stopa. Ili sad da kopiraš? Pa kako ja da dam kocku? Nije. Čekaj. Znači da uništi budu srckastu kuću. Ne može. E, to su sad dve kocke. To bi da napravim. Ali eto, bolje da si ostala na ovim brojima. Moje s noktima, znaš kako si ofarbani no. Gdje ću ja da crtam? Niste zauzeli ceo, uzet ćemo ovaj po pola za kraj, pa šta da rekao? Onda ti namjerno. Jel sve u redu kod tebe kući? Jel imaš nekih problema? Ostali samo dugmići. Bomba. Kao unutrašnjost krematoriju. Nemojte vi da se njima... Ovo je bilo tako za pomoć. Svako izražava ono što ima u sebi. SOS call. Bukvalo Pantelija kad se spalio. A nemojte se smijati. Najgori si. Daj da probam ja nešto. Na hranu. Ovo je briljantno. Ona mi se ne razmaže. Dobro, lepo. Ko šta ja sad? Mislim, ja sam kao neki bajni drbr domaćin. Domaćina ide na pobjedište, da je realno. Ovo ima iskustva. I ovo je bio Picasso. Ovo je bio Picasso, čovjek je objasnio. Kad sam bio 4. razred, rekla učiteljica, naslikajte kuću. I svi su slikali kuću, a ja sam bacio samo temelj. Picasso, ajmo. Mi znamo ko je šta slikao. Iskreno. Iskreno. A ovo ću da doradim. I da ostane u hotelu, može, evo, može da Šta će to raditi? Ovo ću da doradim, ovo fali je malo. Iz 5. razreda. To je dobra priprema za... A Sanjina ti pobeđuje? Jeste, da. Ne, ovo mi je najbolje. Nije zbog boje, stvarno. I još su dve. Na ovu ovako malu površinu nacrtati ovako kockicu je izazov. Stvarno za prvi put. Hvala lepo. Ti si, ja? Čestitam. Kakav tajac. Može neko da provali da piše kocka. Gdje bre piše? K-O-C-K-A. Kocka, vidi stvarno. Gdje je K, brate? Pa prvo ti K. Majku mu! Jeste vidjeli kako je lep pogled sa hotela? Prelep. A ti, Damire, baš si našao šta da izabereš. Pa vidi, privukla me crvena boja. On želi da promeni izjavu. Ne, ova plava ispod crvene sa srcima je stvarno bila super, ali valjda crvena po prirodi mi privukla Pavrši. Pa mislim, vidi, bilo je ono baš usko sve. Dobro, ovo je antitalenat, Vladan, ali i ti si imao isto kreaciju. Ja je razumem. Abstrakcija. Dobro je da Vlada nije sad tu da priča o njegovom crtežu, mi smo se svi škole. Ali dobro, ja sam njegov prepravio malo, pa... Ne, ali stvarno divne su slike Damirove u hotelu Kocka, oduševit ćete se kada to budete vidjeli.